jutro, neki još uvijek ne mogu da dođu sebi, neki su već krenuli da se šminkaju. Imamo fotkanje i mnogo nam se spava. Sad ćemo malo da se sredimo, pa vam se onda javljam kasnije. Imamo fotkanje, nisam rekla zbog čega. Napisala sam poslednji blog post u 2018. godini koji mi je jako srcu drag i mislim da će se i vama dopasti i zato nam trebaju posebne fotke. Čekam Ivanu da dođe, to mi je drugarica koja će se slikati sa mnom. Kasni, sada ću da je zovem da vidim da se probudila. 7 sati je, da. Dobro veče, izgubljena na to. Kad legnete u 4, a budite se u 7 da se slikate. Dakle, krećemo. Ivana, da si. Volim Sofiji ring i nosim ga svud sa sobom. Imate i slepog putnika. A pazi me sa ringom, umesto minđuše stavit ću ring. Nismo? Spremni. Ready? Dođi, Ivka. Za ovu muziku. Šta gledate tamo? Kako tebi? Tvoje? Ovo? Ovako? Ajde, dođi da probaš. Dosta? Dosta. Dobro, pa vidi, a kako? Brate, Đora nije tu, tako da, molim vas, Đora, ja te pozdravljam te. Đora, mužu, oprosti iskreno. Pauza. Zašto ne iskoristiti viski? Realno. Za lep početak dana. Tako je. Vršili smo fotkanje. Uspešno, je li tako fotografu? Fotograf neće da priča. Živeli. Ona mene zezna. Ona zezna. Završili smo uspešno fotkanje. Ogić nas malo zeza, Nina se dopisuje, čečuje, tu su poruke. Jao, kakve efekte imamo. Sad idemo kući da radimo večeras do 9. Jeste, Ogi ima da uči, mi u studiju imamo da radimo, da srećemo žene za proslave. Ivana ima da radi. Jeste, Ivana ima da radi popis. I ko radi? Taj i greši. Tako je. To je to. A javljamo vam se iz studija. Ćao. Kratko javljanje. Malo pre sam ušla u kuću, presvukla sam se, spakovala stvari, to jest raspakovala. Fotkali smo se jutros od 7 do pola 1. Sada imam 2 sata neku pauzu. Trebam da pomognem Ognjenu da odradimo 156. mapu uma od septembra iz Prirode i društva, da bućkam neki ručak, verovatno neke špagete ili nešto slično, zato što Ogiju dolazi drug, da skinem karmin i da skinem šminku i onda radim. Biću u studiju večeras do 10, što znači da će vlogmas prekinuti. Više nisam toliko redovna, ići večeras do 12. Želim da vam usnimim malo studio, kako radim. Imam 5 ili 6 žena, nisam sigurna. Uglavnom potrudit ću se da vam snimim kako šminkam ili pravim frizuru nekoj
ženi koja dolazi kod mene kako šminkam klijenta i verujem da će vam to biti zanimljivo. Ovih 2 sata, sat i po, ne znam ni ja koliko imam, neću vam snimati jer verujem da vam tu ništa neće. Ovih sat i po 2, koliko je on zanimljivo, ovih sat i po 2 koliko je on slobodno, verujem da vam ništa neće biti zanimljivo, zato što, mislim, kao što rekao, zbrčkaću neke špagete, nešto. I to je to. Sada ću ja popijem jednu kaficu zato što sam jako umorna i neispavana i nadam se da ću se posle Božića odmoriti kao čovek. Međutim, ne žalim se, ok, guram. I to je to. Vidimo se kasnije.